Ja. Jo. Thank you.
tu o mitrăl, vas, va. Este rupt. Пару актов варианты тут. Они ничего страшного. Да, я как, има еще одна такого дали ниже он. Ну, дали мало шире. Thank you.
uložimo 5 minuta guranja, to vas dvojite, ne je sve jedno. Vreći. Evo, tu sam te htio dovesti, baš na tu lokaciju. To? A ja? Viktora baba jeboj sva. Uvidio što oni sam kol vidu koje zemlje. 40-30 Evo, tu ti je razgled na grad. E, to. Evo, tu ti je to. Da. Ovdje je gaš. Tu samo polako. Tu se može sve, sve od sebe. Ovo je
onda ću ja malo počekat da odvozim ovo sranje. Da, taj je jebini, ali ide. Ne znam, ali ću sada da ga... Tu dole se ja vozim. Unule je skrb pripilen čizovink, da mi ću ti pezale.